Bigonocci, Jasan, Mitchy, Mejkowicz, Wigle, TVST, Radio, Telewizja, Broda. Danas u Brodu nema tako naročito nešto novo. Ljudi koji je danas zahvatila velika oluja zvana Mecova, ušla im je u krovu i napravila svašta. Danas se organizovala akcija u Čišćenu puta, Brod, Dragaš i u selu, jer je sinoć imala velika oluja i nismo stigli da to objavimo. To možete pogledati na YouTube-u, TV Radio Brod. Danas o vremenskoj prognozi govorit ćemo. Evo i vremenske prognoze. Danas je u Brodu oblačnost koji tako malo rosi, padaju velike pahulje i tako. Evo i vesti o sportu. Mora da se gledali juče na našem programu vesti o objavljanju prvaka sveta. I kao što sam rekao, Lionesi je postao prvak sveta. Nekoliko ljudi tu nisu učestvovali, valjda ćemo imati i reprizu. Ali i prvak trenera je Pep Guardiola, trener Barcelone. Dok je Barcelona prvak svetu, to je najbolji tim u celom svetu. U svetu to je isto tako. Završavamo samo sa vestima, hvala vam što ste gledali i toliko za danas.